Dobroveče. Evo, nastavljamo i ove nedelje razgovore na temu izborne prevare i različitih izbornih preseljenja. Ali ovog puta da probamo iz nekog drugog ugla. Da večeras razgovaramo o tome da li je izborna prevara bila moguća bez saučesništva institucija. I, na primer, da li je mogla bez saučesništva Ministarstva unutrašnjih poslova. I da li je moguće dokazati izbornu krađu ili izbornu prevaru, koju reč više volite, opet bez učešća Ministarstva unutrašnjih poslova. Pa hajmo dalje da idemo pa da vidimo da li je išta bilo moguće i da li je moguće doći do pravde bez učešća pravosuđa, sudija, tužilaštva, Ustavnog suda. Da li i koga štiti Ministarstvo unutrašnjih poslova? Da li se brinu za interes građana ili se na svaki način brinu za opstanak ove vlasti? Ja ostavljam mogućnost da postoji nekoliko tačnih odgovora, a večeras će nam pomoći Igor Bandović, dobroveče, direktor Beogradskog centra za bezbednosnu politiku. Hvala vam što ste prvi put večeras ovde. Katarina Petrović, major policije iz Valjeva. Hvala vama, Katarina. Dobro večer, hvala na pozivu. Katarina, hajde samo da ja vama pustim, da ja ne podsjećam javnost. Znači, Katarina Petrović, major policije, u ovom trenutku, koji je vaš status? Trenutno suspendovana i dalje pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova. U statusu suspendovana. U statusu suspendovana, zašto? Trenutno se protiv mene vodi disciplinski postupak i krivični postupak, ali ćemo verovatno u emisiji malo duže o tome. Dobro. I samo da kažem još jednu zanimljivu stvar koju možemo ovde da stavimo. Dakle, u vašoj biografiji kaže se Katarina Petrović, rođena tad i tad, upisala filozofski fakultet, napustila, pa potom upisala višu policijsku školu. Vrlo zanimljiv podatak. Kako se to desilo i koje to veze između filozofije i policije? To je neobičan sticaj okolnosti. Upisala sam filozofski fakultet u Novom Sadu, ali sam od uvek imala želju da studiram u Beogradu, pa sam pauzirala. A umeđu vremenu se pojavio kurs za policijske službenike u Kamenici, pa sam pokušala tu, jer me privlačilo, verovatno iz serija svoje vremeno, bavljanje kriminalistikom i onda sam zapravo prvo zasnovala radni odnos u MUP-u, posle završenog kursa, a onda sam se doškolovavala kasnije kroz karijeru. Hvala vam za sad. Ivan Inić, advokat. Hvala vam, Ivane. Vi prvi put jedini niste prvi utisku nedelje, ali hvala vam što ste treći put ovde. Idemo na pauzu, a onda razgovaramo. I još jednom dobroveče i večeras pričamo o tome suštinski imali institucije i počinjemo od toga da li policija ili Ministarstvo unutrašnjih poslova da li štite građane ili štite vlast. I da počnemo, Katarina, od vas, Katarina Petrović, major policije, da počnemo kroz vaš slučaj da vidimo šta se dogodilo. Dakle, rekli ste nam u samom uvodu, u ovom trenutku je vaš status suspenzija, suspendovani ste i vode se dva postupka protiv vas, ali hajde da se podsjetimo šta ste vi to zgrešili. Pa da, evo, vi ste rekli da sam zgrešila, ja mislim da nisam čak ni zgrešila. Ja sam 14. juna, gledajući Narodnu skupštinu, slušala narodnu poslanicu Mariniku Tepić kako govori o jednoj saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila u martu. I ono što sam ja slušala je upravo ono što sam ja u martu i čitala, jer sam se informisala o toj nezgodi i pre nego što je ona to u junu pomenula. Slušajući nju, shvatila sam da žena priča istinu. Ja sad apsolutno... Ovo nema direktne veze sa Marinikom Tepić, da je u tom momentu bilo ko od narodnih poslanika govorio na tu temu, isto bih odreagovala. Ne umanjujem značaj Marinike, niti bilo koga ko se bori za nešto bolje u ovom društvu. Slušajući nju, želela sam, odnosno imala sam potrebu da kažem da, to je istina. To što vi govorite u Skupštini je istina. A ona je govorila o kojoj saobraćajnoj nezgodi? A ona je govorila o saobraćajnoj nezgodi u kojoj je učestvovao kum predsjednika države.
u kojoj su povređene dve osobe, Nikola Petrović, u kojoj su dve žene povređene. Ta nezgoda može se desi bilo kome. Mislim, saobraćajne nezgode su takve da prosto može bilo kome da se dogodi i nisam u tom trenutku razmišljala da uopšte važno ko je učesnik, na kraju je važan ishod nezgode da su na kraju završeni sa lakim telesnim povredama i tako. I to nije nešto što je tajna. Mi svaki dan čitamo o raznim saobraćajnim nezgodama i sa težim posledicama. Tu je bio problem oko učesnika nezgode i ja to nisam tako doživjela jer mislim i borim se za to da svi negde moramo budemo izjednačeni, bar u tom zakonskom delu, ako sam ja izazvala saobraćajnu nezgodu, da odgovaram onako kako zakon to predviđa, isto to da važi i za kuma predsjednika i za sve ostale. Osjetila sam potrebu da kažem da to je istina, jer je to nešto čemu sam ja učena. Istina je bilo šta? Da je Nikola Petrović učestvovao u toj saobraćajnoj nezgodi pod dejstvom alkohola. Ja sam sad zaboravila tu količinu, ta količina nije velika, ali ono što je bilo interesantno je da je pisalo u našoj evidenciji da je on učestvovao u saobraćajnoj nezgodi pod dejstvom kokaina. I to je Marinika iznosila. Ja sam imala želju da to potvrdim, da kažem da, to je istina. To je bio početak. Čak nisam pridavala previše značaja u smislu da ću time izazvati neku veliku pažnju. Nas dve se ne poznajemo, nismo se čak ni u ovom vremenu kasnije imale priliku, što ne znači da se neću upoznati sa njom. Ja sam pustila njoj poruku kao što bih pustila bilo kome drugom da je bio na njenom mjestu. Misleće se time niko dalje neće baviti. Pustili ste poruku, zapravo ste pustili izveštaj sa lice mesta, dokumenti, dokaz. Da, to je jedna službena beleška koja ne nosi nikakvu oznaku tajnosti. To ću da naglasim zbog sebe i zbog postupaka koji su u toku, a koje nadalje ne bih komentarisala. To je jedan dokument u kojem piše šta se zapravo dogodilo. I ja sam to opustila direktno njoj u poruku na Twitteru. Sada već Nikosu. Međutim, neko se zaista bavio time. E kad kažete neko se zaista bavio time, znači šta se dešava? Dva dana kasnije ili tri dana kasnije? Da, ona je, dajde, napravit ćemo tu vremensku distancu, ona je četiri dana kasnije to objavila, a posle njene objave dva dana iz sektora unutrašnje kontrole MUP-a su došli u policijsku upravu Valjevo i tada su obavili prvi razgovor sa mnom na okolnosti kako je to došlo do Marinike, s tim što to je bila početna neka tačka, da bi 3. jula nakon pretresa mog mobilnog telefona utvrdili da sam to ja uradila direktno, odnosno da sam direktno poslala poruku Marinici. E onda su došli spremni 3. jula, spremni sa rešenjem o zadržavanju i došli su da me uhapse. I sad kad kažete ovaj prvi dolazak, dakle prvi dolazak unutrašnje kontrole u policijsku upravu Valjevo gde vas saslušavaju, govorili ste o tome u intervju za NIN i vi kažete da je taj razgovor bio veoma neprofesionalan, da su vaše kolege policajci sa vama razgovarali vrlo neprofesionalno i, kako ste tamo rekli, vrlo jasno politički motivisano. Dakle, šta su oni vas pitali i šta je bilo neprofesionalno u tom razgovoru? Ja s jedne strane, samo s jedne strane, mogu da razumem, to je da su oni radili svoj posao. Neprofesionalno je bilo to što su me pitali da li imam kontakte sa opozicionim političarima, da li imam kontakte sa stranim službama. Prosto, jedno od pitanja, to je meni bilo jako interesantno, a sve se dešavalo nakon onih silnih, strašnih tragedija koje su u maju zadesile Srbiju. Pitali su me da li sam bila na protestima Srbija protiv nasilja. Ja sam rekla da, jesam. Jesam, bila sam. Pa zašto ste bili, pa s kim ste bili? Pa bila sam zato što sam imala potrebu da kažem, hej ljudi, ovdje nešto nije u redu. To je najmanje što sam mogla, da izađem i da prošetam u to vreme Beogradom. Šetati u to vreme Valjevom nije baš bilo zgodno, jer Valjevo je divan, ali nekako manji grad, pa
nisam baš verovala da će me naći i u Beogradu na protestima. Šta mi je to trebalo? Ipak ste se krili. Pa, ne. Ne mogu reći da sam se krila. Ja sam se tada, to je bio peti protest, ne mogu setim datuma, ja sam vrlo ponosno šetala Beogradom onako sa verom da ćemo uspeti da promenimo nešto da nam svima bude bolje. Ne meni, nego svima nama. Čak sam se i sa sestrom sa kojom sam bila na protestu, rekla sam, vidjet ćeš kad prođe vreme, pa kad kažem, sećaš li se kad smo 23. Ti i ja šetale i borila se za neku bolju Srbiju koju volimo, koju želimo da živimo i da nastavimo da radimo i živimo. To su bila pitanja, ja sam ih razumela da su vrlo politička u smislu šta će to vama, šta to vama smeta, šta to vama ne odgovara. Znate, kad vam neko postavi pitanje šta to vama treba, a uglavnom ljudi pitaju što ti je to trebalo. Pa nije mi ništa trebalo. Nije mi trebalo ni ovdje, večera sedim ovdje kod vas, nije mi trebalo ni da, ne znam, dobijem neku nagradu, nije mi trebao ni pritvor, ništa toga meni nije trebalo, ali su to, ti postupci su išli odavde iz srca, iz potrebe da se nešto promeni. Tako da taj prvi razgovor jeste bio neprijatan. Oni su, ne mogu da kažem da su bili neprofesionalni u potpunosti, ali da, neka pitanja su bila suvišna za moj ukus. Taj razgovor je trajao 3 sata, a ništa, prosto nismo dobili za ta 3 sata saslušanja. Kasnije su došli sa tim nalogom i odveli. Onda su došli da vas hapse i onda vi isto kažete da su se ponašali kao da hapse Osamu Bin Ladena. Da. Šta je tačno to? To je taj pogled kao da, evo, mi smo rešili slučaj. Mislim, baš je veliki slučaj bio za rešavanje, vrlo bio jednostavan. Ko se i ole bavi policijskim poslom, zna da tu nema nekog baš preteranog posla. Tu je bilo sve vrlo čisto i vrlo jasno. Oni isto tako vrlo dobro znaju da u mom telefonu, osim toga što su našli, ne postoji apsolutno ništa drugo za što bi moglo, ne, bilo što što bi moglo biti upotrebljeno protiv mene u bilo kom smislu. I znaju da su uhvatili nekoga kome je to jedina, da kažem, fleka u životu. Mislim, mnogo sam strašnu stvar uradila, ali su oni rešili slučaj, tako su pobednički nastupili da je bilo vrlo neprijatno. Mi smo kolege, ja se nadam da ćemo i dalje biti. Tako da, ja bih to drugačije radila. Ali evo, šta je vaš utisak i tad kad oni dolaze da vas hapse i tad kad vas odvode i kad prisustvujete tome da postoje neke konsultacije da li je pritvor ili ne? Dakle, evo, da vas pitam najjednostavnije, da li je vama sasvim jasno da su se te odluke donosile na takozvanom vrhu? Ko je njima rekao da vas hapsi? Ko je rekao ovo je pritvor 30 dana? Ko je to odlučio? Ovako. To prvo hapšenje sam mogla da razumem i verovala sam da je to na nivou MUP-a u smislu nadležnosti sektora unutrašnje kontrole. Hapse me, pa ajde, vidjet ćemo. Nadala sam se u tužilaštvo da će kao pravnici vidjeti da tu apsolutno nikakvog osnova za pritvor nema. I zaista sam očekivala da će me nakon odvođenja kod tužioca pustiti, jer će tužilac biti taj koji će reći pa dobro, ovdje stvarno nema apsolutno nikakvog elementa za određivanje pritvora. I dosta dugo sam se tog 5. jula nadala da će to tako i biti. Međutim, kada mi je policajac doneo rešenje u Palati pravde gde je sudija za prethodni postupak odredio pritvor, onda sam videla da to nema veze mnogo sa institucijama, sa pravom, sa pravdom i da je odluka doneta na nekom višem mestu od višeg tužilaštva. Ja ću reći da je samo, neću reći ime, ali o odluci o pritvoru, osim višeg tužioca, odlučivao je čovjek iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Nenadležno, apsolutno. I ja vas neću naravno nagovarati da kažete ime, ali bih voljela da mi kažete zašto nećete da kažete ime. Nisam bila direktno ja tako je čula. To ime je čuo moj advokat. Sticajem okolnosti. Tako da
verujemo, ali ne mogu da budem... Dobro, znači razlog je to što niste, ne možete 100% da kažete. Nisam ja lično čula, da sam ja to lično čula, ja bih možda izgovorila ime. Čoveka ne poznajem, znam ime i prezime. E pa sad, evo Ivane, ako čujemo celu ovu priču i ako sad govorimo već nedeljama da mi očekujemo da institucije reše problem izborne prevare, imamo li mi ikakvog razloga da verujemo da ako je institucija broj 1 Ministarstva unutrašnjih poslova i ako vi govorite da nema nikakve dileme da su oni saučesnici. Ajmo prvo to. Da li vi sad možete odgovorno da kažete da MUP, Ministarstvo unutrašnjih poslova ili ljudi iz MUP-a su saučesnici u ovome? Evo kao što Katarina kaže, ne može da kaže za nešto što nije lično čula i videla. Kako vi možete da kažete da znam da je MUP saučesnik u tome? Pa, kao građanin ove zemlje, kao neko koji je iskoristio svoje biračko pravo 17. decembra, kao misleći čovek i neko koji ima dodira sa institucijama svakodnevno, pre svega policijom, tužiloštvom i sudstvom, ja nemam dokaz, ali odgovorno mogu da tvrdim da ceo proces oko izbornih manipulacija i izbornog inženjeringa ne bi bio moguć bez sadejstva i čvrste organizacije unutar sistema. Tu pre svega mislim na policijski aparat koji je morao da uvede određen broj lica prvo u državljanstvo Republike Srbije, a potom da izvrši prijavu njihovih adresa, fiktivnih, što smo mogli da vidimo iz sredstava javnog informisanja, a nakon toga znači da ima mogući i pravo glasa. Znači, govorim o ljudima koji nemaju nameru da se nastane na teritoriji grada Beograda, koji ovde ne žive, koji čak ne znaju gde im je biračko mesto, koji jednostavno ne znaju gde su prijavljeni, a sama činjenica njihove prijave u sistem Ministarstva unutrašnjih poslova daje mogućnost da istovremeno budu prijavljeni i u birački spisak, upisani u birački spisak, da ostvare svoje biračko pravo i da se vrate na teritoriju države iz koje dolaze. I sad ovo ako opišete na ovaj način, ispade da ste srbomrzac, da mrzite Srbe preko Drine, da zavađate dva oka u glavi, da mrzite svoju državu, da vas verovatno plaća Zapad i da ste jedan od onih što postiču Majdan u Beogradu. Ja sam to tako razumeo. E sad, ovim pitanjem bi trebao da se bavi nadležni tužilac, što nadležni viši javni tužilac u Beogradu, što nadležni osnovni tužioci na teritoriji grada Beograda, svako u domenu svoje nadležnosti, a eventualno tužilaštvo za organizovani kriminal, ukoliko bi se utvrdilo da je ovde postojao prethodni dogovor jedne grupe ljudi koja je dobila svoje zadatke i podeljene uloge kako će da organizuje sprovođenje izbornog sistema. I vi osnovno sumnjate da se to tako i desilo? Ja sam ubeđen da je na nivou Srpske napredne stranke napravljen prethodni dogovor, da su podeljene uloge i da je svako imao kvote koliko ljudi mora da dovede, da prijavi i registruje na svoje adrese i na adrese bližih članova familije, da je to spušteno kapilarno na nivou opštinskih odbora ili opštinskih organizacija te političke stranke, a da su u svakoj policijskoj stanici, da li na nivou grada Beograda ili svakoj lokalnoj policijskoj stanici, postojali službenici na upravnim poslovima koji su morali da sprovedu te zadatke. Ovde je pitanje da li su poštovali i minimalnu proceduru prijave ili su to uradili, da kažem, softverski na neki drugi način i stvorili privid da su sva lica registrovala svoje adrese u skladu sa propisima ove države. Znači, to je bilo moguće elektronski, a u krajnjem slučaju moralo je da se izvrši fizički, tako što će vlasnik nepokretnosti doći u policijsku stanicu sa lice koje pretenduje da živi na njegovoj adresi, poneti dokaz o vlasništvu prava svojine na nepokretnosti, uplatiti propisanu taksu, dostaviti uplatnicu, sve će se to naknadno tako skenirati i ubaciti u sistem i vi ćete dobiti prijavu prebivališta na teritoriji grada Beograda, a samim tim ti podaci će završiti. Sliće se u softver Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i vaše ime biće vidljivo u biračkom spisku. Da bismo mi sad ovo o čemu pričamo rekonstruisali i sve ovo o čemu priča i opozicija i predstavnici GIK-a i RIK-a proteklih mesec dana, potrebni su ljudi kao što je Katarina i ovo što je ona uradila je vredno svakog divljenja i svakog poštovanja. Ona je takla u Osinjak,
ona je uradila nešto što se ne prašta, ona je udarila u prvi ešalon vlasti, a prvi ešalon vlasti su braća i kumovi, ljudi koji formalno i nemaju neke funkcije javne i nemaju neku odgovornost, ali su multimilioneri u ovoj zemlji, bitno utiču na finansijske tokove, bitno utiču na donošenje političkih odluka i to su ljudi koji su praktično stvorili jedan kartel, paralisali državu i zbog ukazivanja na njih i na njihova nepočinstva i na sistem koji štiti takve pojedince, strada Katarina. I ovdje je cilj bio pritvor, pritvor od 30 dana, kao jedina efektivna kazna, jedina opomena za nju kao ženu i za sve druge pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova da se ne šale i da im ne padne više nikad na pamet da nešto iz sistema MUP-a podele van MUP-a sa bilo kim, a naročito ne sa opozicionim aktivistima. I zato smo imali veštačko zasnivanje nadležnosti Višeg javnog tužilaštva u Beogradu da bi moglo da se organizuje i aktivira SBPOK, da dođe i da je pokupi, znajući pritom taj Nenad Stefanović, viši javni tužilac, je morao da zna da on za ovo delo nije nadležan. Ali on hibridno zasniva nadležnost Višeg tužilaštva za krivično delo koje ona nije izvršila i koje je kasnije otpalo, to je delo zloupotrebe službenog položaja, aktivira uslužno SBPOK, dovodi u Palatu pravde, predlaže pritvor sudiji za prethodni postupak i imamo situaciju da nju goni tužilaštvo koje nije nadležno, pritvor je određuje sudija Višeg suda u Beogradu za prethodni postupak koji nije nadležan i ona završava u CZ-u. Pod pritiskom javnosti dolazimo u situaciju da biva puštena na slobodu i da se predmet ustupa zaista mesno i stvarnom nadležnom tužilaštvu, a to je tužilaštvu u Valjevu, za ono krivično delo za koje jedino može biti nadležno tužilaštvo u Valjevu. Ja se izvinjam, sad nastupam kao vaš advokat, Katarina ima svog advokata, ali prosto ja sam prepoznao u tom momentu kad sam video šta se njoj dešava, koliko je to opasno. Jer vi sad, ako donosite političku odluku da lišite slobode nekoga koga tretirate kao državnog neprijatelja i remetilački faktor u toj vašoj harmoniji političkog života i vođenja države, javnih poslova, vi onda zloupotrebljavate institucije sistema kao što su tužilaštvo i policija i imamo opasan presedan da tužilaštvo krši osnovna načela propisana krivičnim zakonom i Ustavom Republike Srbije, da se tužilaštvo koje nije nadležno bavi ovakvim pojavama, a to je moguće samo ako tužilac tome ne može da se odupre i ako je tužilac, ja mogu slobodno da kažem, režimski sluga ili komesar partije koja ga tu dovela, pa ne sme i ne može da kaže ja nisam nadležan, ne želim to da radim, neka radi osnovno tužilaštvo u Žagubici, Valjevu, ne znam. Igor, da li sad sve ovo što slušate i da li nam to, da li vama to zvuči kao nešto gde nemate potrebu da kažete pa ne čekajte gde su vam dokazi? Dakle, ovo što Katarina govori čini mi se svakom deluje da zaista ništa od toga nije moglo da se desi zato što je neko profesionalno radio svoj posao, nego da su dolazili nalozi u odbrani nekog kuma. Ovo što govori Ivan isto ide u prilog tome da teško je da je neki službenik u referentu MUP-u upisivao ljude i smatrao da nema potrebe da ih pita a gde ste vi živjeli do juče, otkud vi sad ovde. Je li ovo ideološka rasprava ili su ovo neki elementarne činjenice? Ja mislim da je ovde reč o jednom trendu do koga smo mi došli. Ovo nije izgledalo ovako pre 5 godina i nije izgledalo ovako pre 7 godina i pre 9 godina, nego smo mi razvili jedan fenomen koga mi u Beogradskom centru za bezbednost i politiku volimo da zovemo koncept zarobljene države, koja je jedan živ fenomen, ako tako mogu da kažem, koji u stvari guši profesionalni integritet, guši slobodu pojedinca i u stvari država više ne služi svima nama, svim građanima zemlje, nego služi ili uskom partijskom interesu ili jednom čoveku u toj jednoj partiji na vlasti. Za razliku od korupcije, gde praktično ona postoji manje više u svim zemljama u većoj ili manjoj meri,
kod nas je bila, hajde da kažemo, sistemska. Zarobljena država je više od toga. Ona je sistem u kome se čak i zakoni menjaju da bi odgovarali jednoj grupi koja je na vlasti. Ja mislim da smo mi došli u poziciju i legitimišući taj pristup, taj princip. Mi smo došli da imamo situaciju da su retki pojedinci koji ustaju protiv takvog levijatana od države, s jedne strane, a s druge strane sve ove, kako bih rekao, suprotno vladavini prava, prakse koje imamo, su stvari ono što postaje svakodnevnost. I to je, ja mislim, u jednom i u drugom slučaju naša nova svakodnevnica. A kada govorite, ovo nije bilo pre 5 i pre 7 godina, šta je novo? Novo je što je uvek pomerana granica. Ako uzmete primer Savamale, ako uzmete primer možda i Aleksandra Obradovića, ako uzmete primer, uvek je pomerana granica. Mislim, ja mogu da zamislim da je čak možda najviše pomerena granica kad su se dogodili Ribnikar i ubistva u okolini Smedereva i Mladenovca. Ja mislim da je tada, jer ako uzmete u obzir da su građani izašli na ulicu i ako uzmete zahteve tih građana, oni nisu uopšte bili politički. Niko nije na tim protestima tražio smenu predsednika Srbije. Tražili su anketni odbor, odnosno skupštinsku raspravu o okolnostima koje su dovele, uzrocima i okolnostima koje su dovele do ubistava, raspravu o tome zašto imamo toliko nasilja u medijima, raspravu o tome na koji način mi možemo da se pobrinemo da imamo neki sistem odgovornosti, da se neće dogoditi da neko ubije 18 ljudi, a pre toga imao nekoliko prekršajnih krivičnih prijava po kojima nije postupano. Mislim da je to zato što mi kao građani, pošto smo mi, i to je sad vrlo meni jasno slušajući ovo, mi smo potpuno prepušteni sami sebi. I nije samo da smo mi ostavljeni sami sebi. Država radi protiv nas. Taj levijatan od države radi protiv nas. I zbog toga mislim da je ova cela priča naša u stvari priča o tome na koji način mi možemo da pružimo otpor, na koji način mi možemo da izdržimo napade i da sačuvamo, recimo, oazu integriteta i neke ljudskosti u ovoj celoj priči. U suštini, ja mislim da mi više ne možemo da pričamo o pravednom ili nepravednom društvu. Ono je totalno nepravedno. Mi možemo samo da pričamo o možda šansama da makar ovo društvo postane neki način pristojno. A društvo može da postane pristojno jedino ako institucije ne ponižavaju pojedinca. A naše institucije, pošto nisu u našoj vlasti, ponižavaju pojedinca. Poput Katarine, poput gomili ljudi koji su izašli na proteste pokušavajući ili da se izbore za izbornu volju ili da pokušaju da utvrde odgovornost države koja je dovela do Ribnikara. I ja mislim da je to ono s čim se mi danas suočavamo. I kada pominjete Ribnikar nekoliko puta, i sad, Katarina, vi ste na početku svoje karijere ste radili kao saobraćajna policajka. Dobro, radila sam na svim poslovima. Dobro, ali znači nije vam, znači znate iznutra kako ide ta procedura i da ovo što sam pomenjena i na početku, nije to nikakav presedan i kad se desi saobraćajna nesreća, mi čitamo u novinama istog trenutka da li je neko bio ili nije bio pod uticajem alkohola ili pod uticajem opojnih droga. Mi sad ovde imamo, znači, taj gospodin, kogo daje, taj gospodin nije priveden, nije uhapšen, vi ste uhapšeni, a kad pominjemo Ribnikar, mi dalje imamo slučaj, dakle, direktore Beogradske policije ili kako se već zove, gospodin Milić, gde, evo, mesecima nije moguće ustanoviti da li ono što je cela nacija videla
svojim očima da čovek čita spisak dece, tu ne postoji nikakav ishod. Kako to možemo da razumemo? Pa možemo da ko štiti Veselina Minića? Pa možemo da razumemo. Konkretna. Samo ću kratko jednu rečenicu, ono što sam želela da istaknem, to je da ne želim da generalizujem stvari u smislu ja moram u jednom dijelu stati u odbranu policije. To je onaj deo policije koji svakodnevno radi ozbiljne, složene poslove. Dok mi sada ovde sedimo i pričamo, neko je na uviđaju nasilja u porodici, neko je na uviđaju neke saobraćajne nezgode, neko radi neke operativne poslove. Prosto želim da zaštitim profesiju, jedan bar taj deo, a čini mi se da postoji da je veliki, koji radi vrlo odgovorno i profesionalno svoj posao. Da se ne obaziramo posebno na moje kolege iz četvrtog odeljenja koji su radeći svoj posao onako kako treba, opet dovedeni u ovu neku poziciju u kojoj sam otprilike bila ja, mada nikada ne volim da nas poredim. Veselin Milić je verovatno jedan od onih policijskih službenika koji nije dovoljno interesantan ljudima koji se bave greškama policijskih službenika. Kao što sam ja bila. Nekoga štiti. Svi smo videli na TV-u da je on taj koji je pokazao spisak, ali istraga još uvek traje. Da li taj isti koji njega štiti je taj isti koji vas hapsi? Eto, da budem precizna. Da li je to ista? I da li je to ovo o čemu govorimo da zapravo... To je selektivna primjena svih zakona. Ja potpuno razumem to što vi govorite i razume se i samim tim što se nadate da će ishod biti da ostanete u policiji. Jasno mi je da verujete da... Ja želim da verujem. U policiji su... Ja želim da verujem u institucije. A da li recimo ovo što govori Ivan, da li je moguće da je neki službenik policije koji radi na tome izdavanju ličnih karata, da je samostalno dao sebi slobodu da ljude tako upisuje, izdaje lične karte, ispisuje naknadno i tako dalje? To su odluke koje se donose u nekom, da kažemo, vrhu. Ko je tu odluku doneo, ja ne znam, ali znam da službenici koji se bave tim delom posla to rade, kao što mnogi rade zato što to je njihov posao, dobili su naređenje, dobili su nalog, ne ulaze u dubinu ovoga svega što je rečeno i što je apsolutno jasno bilo kome ko je ikada dana proveo u tim poslovima. Dakle, to su službenici koji su u obavezi da izvrše naređenje. Koje to naređenje je doneo i da li postoji naređenje, da li je to rađeno na taj način ili softverski, da li se to radilo sa jednog mesta, to mi ne možemo znati, ali to je definitivno rađeno. To smo uspeli da vidimo. Trafostanice i vodovode pune nekakvih lica koja tu žive, odnosno prebivaju. Čak to, znači, to je prebivalište negde gde ostvarujemo svoje svakodnevne aktivnosti, što je neizvodljivo. Vi nemate dilemu da je to rađeno? Ja nemam dilemu da je to rađeno. Da bi ušlo u birački spisak, oni moraju imati prebivalište. Tako da je neko to uradio. Da li može biti ovo što je Ivan dobio kao odgovor od Ministarstva unutrašnjih poslova, da Ministarstvo unutrašnjih poslova nema prosto obavezu da oni proveravaju kad neko dođe da prijavi prebivalište, da nemaju osnovu da pitaju gde si ti živeo do juče i da nemaju načina da daju taj broj ljudi koji je stigao. Je li to tačno? Da, apsolutno je, gospodin Ninić, apsolutno tačno svaka reč koju je rekao. Ne, da li je tačno to što govori ministarstvo? Ne, ne, ne. Da li je to moguće? Mi nemamo obavezu da te pitamo. Ne radi se samo o pitanju gde ste vi živjeli do juče, nego s kim ste vi došli da vas, da li ste doneli neki ugovor da se prijavite na svoju nekretninu. Ili je došao stanodavac sa svojim ugovorom o imovini da vas prijavi na adresu, da ste platili taksu. Tu postoji sijaset stvari koje moraju biti kumulativno ispunjene da bi se izvršila prijava prebivališta. Čak se rade i terenske provere. To je još jedan deo policijskog posla. Znate, ako ja kao policajac vidim da vas ima
50 na jednoj adresi. Iz 1000 razloga mi mora biti sumnjivo zašto vas je 50 na jednoj adresi. Gde to živi 50 ljudi? E sad, ako vam je neko rekao, kao što se osnovno sumnjuje, ako vam je neko rekao da ne treba ništa da vam bude sumnjivo i da nije vaše da se raspitujete, da li se ti nalozi daju pismeno ili se daju usmeno tako da nikada, kao što su u vašem telefonu našli 4 dana kasnije, da niko nije tu tako naivan da ostavlja bilo kakav trag da je takve naredbe bilo? Uglavnom, tragovi se ne ostavljaju. Ukoliko je to moguće, tragovi se ne ostavljaju. Ali ako vi to date direktno izvršiocu kao nadređeni, taj prosto nema pravo odnosno ima pravo, ali nema hrabrost da kaže ja ovo ne želim da radim, ja u ovome ne želim da učestvujem, jer mu je važna plata, egzistencija, ne želi da se buni, želi da ne izlazi iz svog nekog balona, što je negde u redu. Mnogi ljudi su zauzeli neke svoje balone, tu smo, dobro nam je, ništa nam ne fali, a u stvari kad balon pukne, onda vidite, dođu i po vas, kao što su došli po mene. Mislim da nema dovoljno hrabrosti da se ustane, da se kaže ja neću da budem deo ovoga. Ja sam bila u zatvoru i nije to ni tako strašno. I nije mi ni žao. I čak sam imala to iskustvo da budem. I tamo su neki ljudi. Znate, i mnogo važniji. Oni su znali, znači, te 3 noći ili koliko ste proveli u centralnom zatvoru, da li su ove, vi ste u nekom trenutku rekli da nije bilo javnosti i da nije bilo tih protesta, verovatno bih se i dan danas družila sa svojim cimerkama. Da. A jesu li cimerke znale da ste vi policajka? Da, da. Ja sam im to odmah rekla. To mi je dato na volju. Ali to je jedno specifično okruženje. Tu ne morate mnogo da govorite. Znate, ljudi koji su tamo prosto znaju ko dolazi. Kako? Imaju već iskustvo. I to su potpuno druga pravila ponašanja koja se naviknete ili ne naviknete. Ali savjet da se naviknete što pre, da ih poštujete. Hijerarhija je fenomenalna. Bolje nego vojsci u policiji. I to se poštuje. I tamo je jako pristojan, vrlo pristojan red. Niste osjetili nikakav taj gnev kako bismo zamišljali kao kad se zatvorenici dočepaju policajce? Niste osjetili tu vrstu? Ja ću se ograditi sada. Bila sam dosta kratko da je za to da sam ja policajac znala moja soba i naravno stražari, oni su svi znali da jesam. Ali ne mogu da kažem da je ceo blok znao da sam iz policije. Moguće da sam ostala duže, da bi tu bilo verovatno i problema. Ali sam se u sobi osjećala dobro. Imala sam potrebu da kažem da sam policajac, jer to je to. Nemam čega da se plašim. Znam da nisam uradila ništa. Nisam nikoga ubila, nisam nikome ništa ukrala. Znala sam da ono što sam ja uradila je negde meni mirna savest bila i apsolutno sam bila spremna da prihvatim da ako je to greh da tu kaznu izdržim. Jedino što mi je bilo važno to je da znam da je napolju sve okej, da mi je porodica dobro. To mi je bilo važno. I Igore, sad da se vratimo na ovo. Čini mi se da iz ovog razgovora dolazimo do toga da mi nemamo čemu da se nadamo od institucije, vi me svi ispravite ako ja pogrešno tumačim, i da se uzdamo u neke hrabre pojedince. Pa sad kažemo, evo je heroina Katarina Petrović, a onda su bili heroji inspektori Milenković i Mitić, pa je bio heroj Dumanović, pa su bile herojke, tužiteljke Savović i Paunović, pa i dugačak je spisak. A da zapravo sad kad postavimo pitanje, jesu li njihovi istupi i ti herojski činovi ohrabrili ili suštinski obeshrabrili druge ljude i u tužilaštvu i u policiji da kažemo ne pada mi na pamet? Ja ne želim baš to filozofsko iskustvo od 3 dana ili 300 dana od CZ-a. Šta je vaš utisak? Jesmo li osuđene pojedince i imali šanse da to očekujemo od njih?
Ja mislim da mi ne smemo da se nadamo, ali ne smemo da odustanemo od institucija. Jer građani ne smeju da odustanu od sobstvenih institucija u zemlji. I ima pregrš primjera za to. Možda bi bio najilustrativniji dan naš kolega advokat. Recimo, kaže, odustajem od suda. Ja neću da zastupam, neću da branim svoje klijente zato što mislim da je taj jedan sud nepravedan i tako dalje. Znači, ja mislim da mi moramo, to važi i za opoziciju, to važi za sve ljude koji na neki način imaju posla sa institucijom, odnosno traže pravdu ili traže svoja prava, mislim da moramo da ne odustanemo od njih. Zato što taj deo gde mi ispoštujemo tu institucionalnu proceduru je jako važan jer nam daje argumentaciju zašto te institucije ne rade dobro posao ili rade dobro posao. Pa onda možemo, kao recimo u slučaju opozicije, da ako te institucije ne rade dobro svoj posao, da se obratimo nekoj višoj instanci. U ovom slučaju nemamo višu instancu, ali imamo međunarodnu javnost, imamo međunarodne organizacije koje imaju određenu ekspertizu, profesionalizam, iskustvo, znanje u recimo izbornim neregularnostima koje se dešavaju. To nije ništa neobično. Mi smo imali tokom 90-ih mnogo primjera na koji način može da se pokrade izborna volja građana. Ovo je doduše jedan od verovatno najkreativnijih, ali ja mislim da je i opozicija kada je podnosila prigovore Gradskoj izbornoj komisiji, Republičkoj izbornoj komisiji, morala da prođe to da bi pokazala u stvari šta to nije u redu, zašto te institucije ne rade dobro i kada i u kojim konkretnim primjerima neki slučaj nije bio u redu po zakonu ili po, u ovom slučaju, po nekoj praksi. Dakle, mislim da ne smemo da odustanemo od institucija, ali istovremeno mi moramo njih da natjeramo da rade svoj posao. Da li mi možemo to? Vrlo verovatno da u ovom trenutku ne možemo. Vrlo verovatno da je posle 12 godina ove vlasti stepen otpora i profesionalnog integriteta u institucijama sveden, nažalost, na, ajde da kažemo, pojedince i pojedinke, ali, kažem, postoji, recimo, i dalje neki instrumentari, zakon o zaštiti uzbunjivača, recimo, koji u ovom slučaju nije upotrebljen, koliko sam shvatio, ali može da bude upotrebljen u nekim slučajima kao što je policajac Dumanović, koji ga je u stvari spasao na neki način situacije u kojoj oni u stvari pokušavaju da ovim krivičnim prijavama uplaše ljude da oni više nikada ne pokušaju, a ove ostale da obeshrabre praktično, da i ne pokušavaju tako nešto. To je kao kad na protestu ostane samo šačica ljudi i onda je to kraj. I oni sviraju kraj. Ali svaki put kad sviraju kraj, to znači da će represija biti sljedeći put veća i oni će pokušati da smanje, da sljedeći put dođe još manje ljudi. Društvo koje se pomiri sa izbornom krađom, sa krađom narodne suverenosti i kaže ok, to je u redu, to društvo je osuđeno na apsolutnu propast. I mi mjesec dana pričamo o izbornoj krađi, a vlast nam kaže ne, nego ste ljuti zato što ste izgubili kao opozicija ili oponenti. Drugi put se bolje organizujte, naučite nešto, pitajte me za savjet, a ja ću kao predsjednik države i velemajstor da vam objasnim kako se izbori dobijaju. I kad pokradete narodnu suverenost, nema dalje. To je sumrak. U ovoj situaciji svako ko smatra da je njegov glas ukraden, zloupotrebljen na ovaj način, neka sebi postavi pitanje šta bi se desilo da postoje tri Katarine iz MUP-a koje će izaći i reći mi smo pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i sada ćemo vam objasniti javnosti, narodu Srbije, tužiocu, institucijama, međunarodnoj javnosti, kako je sproveden sistem izborne krađe. Naravno, to se nije dogodilo. Vidjet ćemo da li će se dogoditi u narednom periodu. Katarinu su uhvatili, da ne kažem ulovili, jer se svojom personalnom šifrom, passwordom ulogovala u sistem MUP-a, ali svi oni ljudi
koji su prijavljivali fiktivne birače, fiktivne glasače, su takođe imali personalizovanu šifru. Znači, oni su ostavili tragove, ne postoji savršen zločin. Ovde je potrebna neka nova Katarina u ovoj fazi da nam kaže kako su to radili, po čijem nalogu i da nam jednostavno prezentuje dokaze, ne bili ubedili institucije da nešto urade, ne bili ubedili međunarodnu javnost. Međutim, vlast je tu vrlo senzitivna i ona pojedinačnim udarima na ljude koji se bore za neku bolju zemlju i neko humanije i bolje, pravednije društvo i principe vladavine prava, kao što je to radila Katarina, suzbija takve fenomene. I to uopšte nije slučajno. Vi ste pitali šta je sa Veselinom Milićem. Mm-hmm. Veselin Milić je sistem, a Katarina ruši sistem. I svako ko bi pretendovao da krene njenim putem, on ruši sistem, on je zaverenik i on će biti optužen, uhapšen i žigosan. Mm-hmm. Ona kaže, ja sam htjela i bila spremna da svoju kaznu odsluži. To jeste problem, jer i ona i drugi imaju u svesti i podsvesti da je pritvor kazna, a pritvor je mera za obezbeđenje prisustva okrivljenog u krivičnom ili predkrivičnom postupku. Vlast želi da kaže, završit ćete svi u pritvoru, pa onda dobro razmislite da li ćete ovakve stvari u buduće raditi, a kako će se završiti postupak. To što će Trbović i Dumanović posle pritvora biti vraćeni u MUP, pravosnažnim sudskim odlukama oslobođeni i što će im država isplatiti odštetu, to više nikoga izgleda u ovom društvu ne interesuje. Ja verujem da će ista priča biti sa Katarinom i treba da bude. Međutim, ovdje je problem taj prvi efekat, a to je slamanje kičme, to je udar na porodicu, to je udar na neke privatne živote, na poslove, na okruženje, da stvore jedan odijum javnosti kod vas i da vas se najbliži odreknu. Da dođete u situaciju da niko ne sme da vam lajkuje fotografiju, da niko ne sme da dođe na slavu, na rođendan, da vas se svako stidi i da kaže, pa ti, iako si mi rod najrođeniji, iako si mi komšija i prijatelj, iako sam ti dolazio na slavu 30 godina, ti rušiš predsjednika države, ti ratiš protiv države. I nije nimalo slučajno da sam ja u posljednjih godinu dana imao 4 slučaja gdje su ljudi optuženi za pozivanje na nasilnu promjenu ustavnog poretka. U jednom slučaju, to je bio čovjek čija supruga se ohrabrila da učestvuje na kosovskim izborima, na listi, jednoj od lista koja je trebala da učestvuje. On je uhapšen. 45 dana je proveo u pritvoru. Pušten iz pritvora, krivična prijava je odbačena protiv njega. Nije mu se sudilo. Drugi slučaj je slučaj novinara koji je nešto rekao u live-u na Facebooku, pa je to preneto posle na Pink, pa je preko Pinka stvorena atmosfera da se on iste večeri uhapsi. Također 8 mjeseci proveo u pritvoru. Treći slučaj je student Dimitrije Popovski. On je koji je i dalje u pritvoru. On je u kućnom pritvoru, mm-hmm, zajedno sa ovim ostalim, da kažemo, mladim ljudima. Njemu je određena mera pritvora da on ne bi ponovo ponovio krivično delo, pozivanje na nasilno rušenje ustavnog poretka. I imam posljednji slučaj od prošle nedelje. To je penzioner iz Obrenovca koji ima 73 godine, penziju 35.000 dinara i radi keramičarske poslove da bi preživeo. On je zbog 2 tvita priveden i protiv njega se vodi postupak. U jednom tvitu je pitao da li ovo društvo ima snage da ponovi ono što se desilo u Rumuniji u tom smislu i okačio sliku Čaušeskog. A drugi tvit je bio fotografija Aleksandra Vučića sa omčom iz Informera i komentar, pomozimo mu da ispuni bar jedno obećanje. Tužilac, viši javni tužilac u Beogradu, u sva 4 slučaja kaže oni su osnovano sumnjivi da su izvršili krivično delo pozivanje na nasilnu promjenu ustavnog uređenja. Trojica od 4 su završili u pritvoru. To što se u njihovim radnjama ne stiče obeležje tog dela, to što sudije ne znaju da sude, a tužioci ne znaju da optuže za to delo, jer on ovdje ne postoji od Tita, od komunizma, to nema nikakve veze. Bitno je da oni budu žigosani i bitno je da se pošalje jasna poruka kako sistem funkcioniše i kako će svako proći ko pokuša da digne glas i da učestvuje u bilo kakvoj vrsti aktivizma građanskog i iznošenja javnog stava pre svega. I sad se vraćamo na ovo pitanje, Katarina, kad se govori
o tome. Da, vi ste žigosani, vi govorite da su vas ove kolege koje su vas saslušavali, da su to bila pitanja za koga radiš, jesi li strani plaćenik, jesi li ovo, jesi li ono. Imamo tu novu situaciju da se odjednom građani koji imaju ta iskustva da ih je policija tukla na protestima, odjednom oni organizuju proteste u podršku policajaca, u podršku inspektorima, za podršku vama, da se desilo nešto što nikad nije do sad bilo, a da sa druge strane, i to kad govorite, bila bih i dalje u zatvoru da nije bilo protesta građana i da nije bilo javnosti. E sad, da li sve ovo što slušamo obeshrabruje jednako i javnost i vaše kolege? Da li vi verujete da je realno da se pojavi neka... Ja znam da se vama ne dopada ta uloga heroine i toga neka nova Katarina, neka nova Jovanka Orlenka, ali da se pojavi neko ko će ovo što kaže Ivan, ko će da izađe i da kaže da, evo, da, ja sam upisao 15.000 ljudi. Ja sumnjam da će se pojaviti. Mislim što? Da su, kao što je gospodin Bandović rekao, da je nivo otpora zaista sveden na minimum. I da ne možemo očekivati od pojedinaca u institucijama da mogu nešto značajno da promene. Ja bih voljela da mogu i da imam način da ohrabrim ljudi i da kažem pa dobro. I da ostanemo bez tog posla. Ja ću uraditi neki drugi posao. Nešto ću uraditi. Ja ne mogu da dozvolim da mi neko kaže da uradim nešto što znam da nije po zakonu. Imam pravo da odbijem da uradim nešto što nije po zakonu. Ali sumnjam da ima ljudi koji će da se upuste u čitavu tu priču i da kažu evo sad ću ja da izađem sa tim nekim dokazima. Ja bih voljela da ih bude. A ove priče statusu zbunjivača, ili vam to deluje sve kao to pričaju tako neki ljudi koji ne znaju koliko je ovo pakao u kome mi živimo? Deluje romantično, ali dobro, moguće je primeniti. Ima i tih slučajeva gde to zaista deluje. I da kažem, to je onaj jedan deo sprovođenja nekih zakona. Mi da imamo divne zakone koje ili ne poštujemo ili selektivno primenjujemo, a i taj, recimo, zakon o uzbunjivačima može da se primeni. Pa, ako je neko spreman, neka nam pokaže to. Ali ja vam moram da vas pitam i ovo, dakle, opet se pozivam na vaš prvi i poslednji, to je prvi i jedini intervju u Ninu gde ste se oglasili posle svega pre dve nedelje i tamo kažete i pomenuli smo ovde večeras nekoliko puta Aleksandra Obradovića i vi kažete evo podelit ću sa vama, sa Vukom Cvijećem sa kojim razgovarate i vi kažete žao mi je evo ja spadam među te koji ga nisu podržali i nisu izašli na proteste tada. I večeras govorite, mnogi ljudi ne razumeju da dok ne dođu na njihova vrata. Ajde nam objasnite taj fenomen. Pa to je fenomen koji ono doći će i po vas. To je, mislim, retroaktivno. Kad su došli po mene i kad sam prošla sve to kroz šta sam prošla i zaista ja sam se i na tom nekom obraćanju u Valjevu na protestima zahvalila mom Valjevu i celoj Srbiji ljudima koji su ustali i borili se za to da ja budem puštena iz pritvora. Da se vratim na pitanje. To, na taj fenomen, na primjer, to tad kad se dešavalo sa Aleksandrom Obradovićem, zašto vi tada, da li niste izašli na proteste u Valjevu iz istog ovog razloga zašto ste dolazili u Beograd da vas ne bi videli ili šta? Šta ste mislili tada? Sad kad razmislim, verujem da to jeste zaista bio negde pravi razlog. Izaći u Valjevu gde vas inače znaju, a gde će da vas snimaju, fotografišu i to posle bude taj neki politički čin, iako je to samo recimo podrška, neka se on izbori za svoja prava na sudu, tamo gde je mesto, zašto mu ne pružiti podršku, da vidimo na kraju i mom i u njegovom i bilo kom drugom slučaju neka nadležna institucija zaista reše te neke stvari da kažu ko je kriv, ko nije kriv, da dođemo do te pravde. I žao mi, ja sam to i rekla, što tada uopšte nisam, ja zapravo nisam razmišljala o tome
da je nešto važno moje prisustvo tu. A voljela bih da sam bila jer je važno prisustvo svakoga ko želi da živi slobodno, da živi u uređenoj zemlji, u normalnoj zemlji. Ako dođete u neki grad, a to, na primjer, bude Valjevo, prvo što želite da udahnete čist vazduh. Mi u Valjevu nemamo ni čist vazduh. 15. januara je Valjevo bilo najzagađeniji grad u svetu. I taj vazduh svi dišemo. I meni nije jasno dokle smo spremni da ćutimo. U bilo kom smislu. Ako pričamo o politici, ja nisam neko ko je stranački opredeljen. Možemo reći opoziciono, da. Ali zašto? Zato što želim da živim u uređenom društvu. Meni je politika sve oko mene. Neko željeno putovanje je za mene politika. Jer ako otvorim novčanik i vidim da ne mogu tu da se snađem, to je već politika. Tako da, kažu, ne bavim se politikom. Da, sve je politika. Ja se bavim u tom smislu politikom. Volela bih da sam bila tu i da me vidi celo Valjevo. I žao mi je što nisam bila ispred stana Obradovića kad je već pušteno, to je bio kućni pritvor. Da mu dam podršku da se izbori za sebe, za svoje stavove, za svoje mišljenja, na kraju krajeva da dokazuje na sudu svoju krivicu ili ne. Protiv njega nije čak, koliko sam shvatila, ni optužnica podignuta. I samo da vas pitam to još jednu stvar u to oko Aleksandra Obradovića. Da li ste vi i kao policajka, profesionalno i kao građanka, da li vam je bilo jasno od prvog dana kad smo saznali da je čovek uhapšen, da li vam je bilo jasno da su to sve manipulacije vlasti, te priče, špijun, vojne tajne, znači vrlo slično kao vi ste kao neki poverljivi podatak, on je neke vojne tajne, a u stvari je njegova majka. U stvari, jeste znali ili ste nekog trenutka nasjeli da je moguće da je to neki špijun, pa daj da mi sačekamo da vidimo šta je? Ne. Nisam nasjela na taj drugi teo priče da verujem da je, nego sam smatrala da će to da vrlo brzo bude jasno šta se tu zapravo dogodilo. I da, eto, prosto sam, nisam išla u prve redove. Eto, pustila sam da prođe neko razumno vreme, da se taj neki postupak povede, pa onda eventualno da svi kao javnost budemo obavešteni šta se to zaista desilo. Nijednog momenta nisam sumnjala da je on špijun, niti da... Baš sam razmišljala da je to što on uradio prava stvar i da će to uspeti da izađe na svetlost dana. Međutim, to se još uvijek nije dogodilo, tako da... Pravim pauzu ovdje, pa se onda vidimo ponovo vrlo brzo. I vreme za predloge za najjači utisak protekle nedelje. Nedelju je i prošlu obeležilo akušersko nasilje i nemogući broj ispovesti žena koje su se ohrabrile nakon što je Marica Mihajlović progovorila o tome šta je doživjela sa tragičnim ishodom da je izgubila bebu. I to nije, naravno, ni ove nedelje na listi. Čini mi se da i ostajem pri tome da nema ni trunke etike, ukusa, ni morala da glasamo i da upoređujemo tu vrstu bola sa bilo čim drugim. Ali ima onih koji veruju da to ima smisla i da ima smisla sve raditi pred kamerama. Prošle nedelje predsjednik je odlučio da primi Maricu Mihajlović i iz nekog razloga je smatrao da to sve mora da bude uživo preneto. Volela bih da niko od vas, pa ni ja, da nismo ovo gledali, ali jesmo, pa je možda tema da razgovaramo o tome ili makar da postavimo sve pitanje, ali zašto? Zašto to sve mora pred kamerama, pred ubrojedom? Ja moram da budem iskreni za onoga što sam video. Video sam da su sve babice bile veoma fair. I da su sve... Jeste, ja sam upravo... I u najvećem delu potvrdila je ono što ste... Ono što ste vi govorili. Čudno je zato što taj lekar inače mnogo porođaje dobrih stvari obavio u životu i baš mi je i žao i teško, ali
Osobno mi je žao deteta i žao mi što je to Danijela vama, vama prvo. Prvo dete trebamo da bude. Čuo sam o svim problemima, dakle, od socijalnog do svega drugog, tako da ćemo taj jedan deo kao država svakako gledati da pomognemo i još neke sitnice da učinimo, ali... I ova priča se nastavlja sa istom merom ukusa i na mestu broj 2. Hajmo da vidimo šta smo još gledali uživo. Vraćamo se ponovo u manastir Lepčinac koji obilazi predsednik Aleksandar Vučić. Nemamo dece, pa brine i vladika i svi. Sa 1,46 smo digli stopu fertiliteta na 1,63. I kod nas je veoma loše, a kod drugih u regionu je užasno. I kod Hrvata, i Bugara, i kod Albanaca. Oni su još gori od nas. A mi smo vrlo, vrlo loši. Moramo da dignemo stopu fertiliteta i to je jedan deo našeg programa, o čemu smo pričali, na 1,75, pa onda dalje da postavljamo nove ciljeve. Godišnje 1249 beba, kad bismo imali u Vranju 1600-1700 beba, spas bi bio. Spas bi bio. Evo dobro. Nego da ja vas pitam, je li ima ovde ljudi sa ginekologije i... Šta da uradimo, šta vam kažu majke kad dođu, šta da uradimo da imamo više dece? Prošle godine 1249, u Vranju, šta da uradimo da dođemo do 1600-1700? Vi ste svakako najviše uradili. Nije to, to je što se tiče para, ali nije samo to, šta još treba da uradimo? I hajmo da vidimo, i ova nedelja prošla u tome da se dok jedni govore da nema nikakve dileme i da je izborna prevara dokazana, vlast nastavlja da govori optužbe bez i jednog dokaza. I hajmo da vidimo u kom tonu to ide dalje, to je predlog broj 3. Da li znate koliko ima birača sad u januaru mesec dana posle izbora? 1.608.414. Evo, svaka opština i na kraju grad Beograd. Znači, 20 meseci, svaki mesec raste u proseku 600 birača više. I onda prođu izbori i u 30 dana posle izbora 5.000 ljudi se smanji taj broj. Pa kažite mi, da li je to moguće? Ja ću vam reći, nije moguće. To je posledica činjenice dve. Jedna, da se ljudi ispisuju i vraćaju se u svoja mesta po Srbiji. I druga, da sad ne ubacuju nove birače umesto ovih preminulih, zato što nema potrebe, izbori su u ovom trenutku prošli. Znači, to je sve jasno. 12 godina ste na vlasti i sa jedne strane za to vreme ostvareni su brojni uspesi, a sa druge strane kreirana je atmosfera u društvu u kom predstavnici vlasti neretko napadaju, optužuju i ismevaju lidere opozicije za koje je glasalo oko milion građana. Da li gde je to glasalo milion? Pa, nemojte da izmišljate. Ne izmišljamo. Glasalo je 900.000. I dobro, recimo da je stvarno nikad čistija pobjeda, da nema ni jednog dokaza i da nam ništa nije neobično u tome zašto se predsjednik toliko ne sekira, taman gleda u nebo i oseti taj poriv da interveniše hitno, kako milion, nije milion, 900.000, znamo tačno kako smo i šta isplanirani. Hajmo da vidimo, ako nije bilo ničega i ako je sve okej, čemu onda služe ponovo ovi prostakluci i ova šokantna otkrića sa kojima građani započinju jutro na Pink televiziji? Gledamo predlog broj 4. Šokantno saznanje. Pre razgovora sa ministrom odbrane i predsjednikom Srpske napredne stranke Milošom Vučevićem uključujemo našeg kolegu Dragana Vučićevića, glavnog i odgovornog urednika Dnevnog lista Informer, u naš program. Kolega, dobro jutro. Dobro jutro, kolega. Dobro jutro.
Vidjeli smo da ste izdali šokantna saznanja o sastanku na takozvanoj koordinaciji dela opozicije o tome kako će izgledati parlamentarni dan i konstituisanje Skupštine Srbije. Čemu se radi? Juče su bili ti njihovi sastanci, imali su konsultacije telefonom, imali su i sastanak i dogovarali su šta da rade i kako da deluju u narednom periodu, ovi iz opozicije, Đilas i Đilasovci, i imaju šokantne planove. Zapravo Đilas, on lično, je saopštio svojim saradnicima šokantne planove. Oni su toliko strašni da su oni šokirali i njih. Dakle, meni su Đilasovi saradnici, njemu bliski ljudi, javili da ne mogu da veruju šta Đilas predlaže i šta Đilas planira i prosto da nisu tako zamišljali politiku kada su u nje ulazili i da u tome neće da učestvuju. O čemu se radi? Đilas je rekao doslovce, citiram ga, da treba da kopira, kaže, treba da kopiramo Aljbina Kurtija i da unesemo suzavac u parlamentu, u Skupštinu i da bacamo suzavac i da tako onemogućavamo rad Skupštine Srbije. Dakle, odgovorno ovo tvrdim. Imam dokaze za ovo. On je čak pomenuo, i to je šokantno, ja sam to rekao i sinoć kod nas na Informer televiziji, dva puta sam proveravao i dobio sam potvrdu iz dva nezavisna izvora. On je na sastancima njihovim predložio i predlaže da se predsjednik Vučić napada najstrašnijim lažnim optužbama. Tako je recimo rekao da treba da mu se pusti priča, citiram ga, da se pusti priča da predsjednik ima sakriveno dete. A sakriveno dete znači da predsjednik ima vanbračno dete koje krije valjda od javnosti, ali krije i od svoje porodice. I čak je Đilas na tom sastanku, na tim sastancima pomenuo ime jedne žene s kojom navodno predsjednik ima vanbračno dete, što je notorna laž, ali baš ih briga. I dok traju ova šokantna saznanja, paralelno sa tim kreće ponovo ispiranje mozga i utopljivanje u glavu svakog jutra sa svih nacionalnih frekvencija da nema ništa lepše nego Rio Tinto. Hajmo da vidimo kako to izgleda i kako se to suptilno radi. Predlog broj 5. Savno Nagović je iskoristio juče priliku, kaže, ma kakav Expo, oni samo vraćaju litijum u igru, a vidimo jednu grozničavu borbu u Evropi gde se zemlje takmiče. Ko će prvi otvoriti rudnik litijuma? Ko će otvoriti prvu fabriku litijumskih baterija? Nikada nisam mislila da taj projekat loži Srbiju. Upravo suprotno, uvek sam mislila da je izuzetno dobar za Srbiju. Na budućoj vladi je da odluči da li ćemo ipak nešto drugačije uraditi u tom smislu ili ne. Ja se nadam da hoćemo. To vam kažem. Kad kažu Vučić, ako se bude kopao litijum, zašto se zaražam da se eksploatiše litijum pod obavezno, ako je to tehnički moguće u ovoj godini i u sledećoj, da vlada mora da donese tu odluku, to je za budućnost zemlje važno. A šta će nova vlada da uradi, to ćemo da vidimo. Kako je godinu dana, gde da gube godinu dana ako bi mene slušali? Kak je godinu dana, majko rođena? Šta je, znate šta nam je sad godinu dana? Tako da, ako bi mene slušali, ali ja to ne mogu da vam kažem, sa sigurnošću još ne znam ni ko će da bude predsednik vlade. A kamo li nešto više od toga? Što se mene tiče, sutra ujutro bismo počeli. Sutra ujutro. A hoće li biti ili neće, na moju žalost ne zavisi od mene. Da sam premijer i da sam kandidat za premijera, rekao bih vam onog dana kad me postave, sutradan ujutro. Eto, toliko o mom strahu od tih i takvih. Pa čekaj, glavna u odbrani gornjih nedeljnica je bila Svetlana Ceca Bojko. Se sećate? Žena koja izađe... Izađe u bundi i koja maltretira. Ja sam to već rekao, više puta sam rekao, pa mi supruga rekla da ne spominje više, ali moram ponovo. Doživjela u Maksiju kako se dere na jednu devojku koja kuca. Kasirka koja se zbunjila nešto. Ova je bila neprijatna da je moja žena se umješala. Znači, kažem, jedna neprijatna, bezobrazna žena iz kruga dvojke koja ide u gornju nedeljicu u bundi i onda se posle vrati da popije neki vrući kapućino, maltretira građane Srbije. Poverenje u naše institucije, poverenje u našu vlast je izgubljeno nepovratno. Tako da mi nemamo šta da pričamo. Oni su da otvore rudnik, mi smo da se ne otvori. Bilo kakav njihov potez koji bude bio vezan za
projekat ili ne daj Bože da pokušaju neku mašinu da dovezu, mi ćemo reagovati. Da, postoje telefonski brojevi koje čovjek može da okrene kad mu je potrebna hitna pomoć, kad su potrebni vatrogasci, kad je potrebna policija, ali broj telefona prijatelja ne može da postoji kao javan i svako bi trebao da ima nekog svog prijatelja koji će mu sve reći i čiji broj telefona može da okrene u bilo koje doba. I čini se da bi zaista bilo dobro da neko ima prijatelja koji bi ga savjetao da ovakve stvari ne izgovara. Predlog broj 6. Morate da budete spremni za sve. Tako sam i srećan zbog ovih naših što smo danas. Koliko sam nesrećan zbog tragedije, koliko sam nesrećan zbog ovoga što se dogodio ovaj požar u Beogradu, tako sam srećan zbog toga što su ljudi mogli da vide čime mi intervenišemo. Prvi put smo pokazali jedan od dva kamova iz Rusije koje smo kupili, dva H-145 kojih imamo više. Dakle, oni nose jedno malo vedro, a petostruko veće vedro sa vodom nose kamovi. Mi sad imamo dva kamova, ako budemo imali dovoljno novca u dve godine da kupimo još dva i onda smo apsolutna vele sila što se tiče gašenja požara ne samo na Balkanu, već i u jugoistočnoj Evropi. Izvolite, dobro veče. Dobro veče, Olja, dobro veče. Izvolite. Mirjana kao telefonom. Ovako, malo trebaju, malo dobro, nije bitno. Zovem, prvo da kažem utisak kojim je, to je broj 2, pakao, tako nešto. Čisti pakao. Čist pakao, da. Pa da, da pozovem vaše gledalce, da kažem nešto, ovako moje mišljenje, ovako malenkost, da, znate šta, problem je u tome što da su mnogi, kao vaši gošći, rekli, ne mogu, kod naroda je problem. Znate, da smo rekli, ne mogu. Ne mogu. Mnogo, znači, ne bi bili obeleženi. Kontra bi trebalo da bude. Treba bi ono što kažu, mogu, hoću, zbog toga i toga, treba oni da budu obeleženi. Eto, to je moje neko mišljenje, razumete, da ste me razumeli, da niste. Jednostavno treba reći, kod naroda je isto problem. Ne mogu. Razumeli smo. Hvala vam. Toliko ja. Hvala vam, najljepše, lako noć. Dobroveče. Da. Izvolite. Milana, kraj telefona. Izvolite. Glasam za predlog broj 1 u pozitivnom smislu. A ćete da nam objasnite? Da, samo da poručim Katarini. Nemojte da poručite, nego mi recite zašto je u pozitivno za vas najjači utisak predlog broj 1 i da vas ja pitam, šta vi mislite, da li je predsjednik mogao da primi Maricu i da sve ovo isto priča sa njom, a da to ne mora da bude uživo preneto i da ne bude pred kamerama? Da li postoje neke stvari i neka dobra dela koje vi radite, a ne radite pred kamerama? To pitajte svoje goste. Doviđenja. Lepo ste mi rekli. Hvala, lako noć. Dobroveče. Dobroveče, Olja. Žela bih da pozdravim vas i vaše goste. Hvala. Za mene je utisak nedelje predlog broj 1 i žela bih da glasam za njega. Hoćete da nam kažete zašto? Da, da, naravno. Da li se to radi pred kamerama ili ne, ja zaista ne znam. Ali znam samo da je ta žena jako loše, dobila je jako loš kontekst na mreži X. U početku je bila heroina, a kada je došla kod predsjednika, posle je ocrnjena
na neki najstroži način, to je ono što je strašno i poražavajuće. Jeste, ja se slažem sa vama, ali mislim da nije baš najbitnije šta je bilo na mreži X i mislim da je možda predsjednik mogao da zaštiti time samim tim da je pozove u posetu jer nije Marica zvala kamere nego on. Je li vam to palo na pamet da bi stariji, iskusniji i pametniji trebao da zaštiti nekog nedužnog? Ja, zašto ste tako nestrpljivi? Laku noć, hvala. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja, pre svega, Marina ovde iz Beograda. Izvolite. Izvolite. Eto, ja samo da kažem, utisak ona sve vreme priča. Ovo je da kažem, nisam u emisiji. Dobroveče, Olja, svako dobro. Takođe. Marina ovde iz Beograda i ja, velika mi je čast da se uključim u ovu emisiju koju pratim jako dugo od davnih vremena. Pre svega moj najjači utisak je naravno ova žena koja je došla kod predsjednika i njegovo obraćanje prema njoj je bilo toliko odvratno. Odvratno, i naravno da je to moj utisak. Grozan, ali pre svega svih ovih utisaka, moj najveći utisak je ove žene Katarine, mislim da se zove. Zove se Katarina. Zato što je uznemirena i to vidno uznemirena. I njeno to uznemirenje dok priča sve vreme i mogu da misli kroz koji pak ona prolazi za sve ovo vreme kad ovako uznemireno priča kroz ovaj emisiju. A vama, Olja, zaista čestitam da, ovo zaista je, ne želim da budem onako poznati. Završite ne želim da budem čestitam što umete da kontrolišete svoje osjećanja. Svako dobro vama i svako dobro svakoj osobi koja se usudi da kaže čestito na ovakav način da nema te tog zvanja da kaže, da nešto obrazloži bilo koji te... Dobro, žao mi je što ste vi uznemireni i nadam se da ćemo svi biti smireni u neka dogodna vremena. Lako jeste. Izvolite, dobroveče. Hvala. Izvolite. Dobro večer, Jelica Ristanović iz Beograda. Ja bih htela da glasam za predlog broj 2. Halo? Evo, slušamo vas dalje. Zašto baš taj? Ristanović, Jelica iz Beograda. Sve smo to čuli. Ja bih htela da glasam za predlog broj 2. Mislim da nema tu šta da se objašnjava. Iz jednostavnog razloga što je to jeste pakao. Dobro. Ne znam jeste me čuli. Sve sam još čula. Hvala vam. Laku noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Minić, pored telefona. Izvolite. Pa, prvo glasat ću za predlog Vladika Pahomija, mislim, ne znam koji je broj 2, koji je to. Jeste. Pa, pošto tu sedi pravnik, Vladika je optužen, ima krivičnu prijavu za pedofiliju, nije oslobođen krivice, nego je proces zastareo.
Znači, čeka ova vlast da to zastari. A što se tiče predloga broj 1, ljudi ne treba da se čude. Predsjednik Vučić tako funkcioniše. A ne mislite valjda da je Marica mogla to da odbije? Ne, taman ja, posao, niko o Marici razgovaraju. Znači, ona, tako da nemojte nju osuđivati, ništa, on kao populista tako funkcioniše i nemojte da se iznenađuje niko. On to tako radi već 10, 11, 12 godina, da mu ne brojim godine. A što se tiče tog drugog predloga, tu je advokat, pa će lepo da objasni. Mi dalje imamo vladiku čije proces zastareva. On kao pravni zna šta to znači. Dobro. On nije oslobođen krivice, nego je proces zastareo. Dobro. Hvala vam i laku noć. Izvolite, dobro veče. Dobro veče, Olja. Glasam za predlog broj 4. Moje ime je Aleksandar. Pozdravljam sve goste, a posebno naravno inspektor Katarinu i naravno Aleksandra Obradovića ponovo i sve naše uzbunjivače za koje zaista ljudi ja ne znam šta se dešava sa našim slušalcima i sa gledalcima, zašto se ne sećaju šta se sve događalo i kako su ovi ljudi izložili sebe na način koji je jako težak u zemlji u kakvoj mi živimo, u kojoj preko 40 godina jedna državna bezbednost progoni sve ljude koji su spremni da se izlože i da svoju karijeru i svoj integritet pre svega stave na stup u kome će da ih šipaju, da ih muče, da ih maltretiraju. Dajmo ljudi da ih branimo. Samo to. Hvala vam. Lako noć. I evo nas na redu. Evo, ajde Igor, sad da krenemo od vas. Šta je najjači utisak od ovoga što ste videli? Pa meni je najjači utisak broj 1. Upravo zbog interpretacije samog događaja i načina na koji se to dogodilo pred kamerama. Vjerujem da ima puno takvih događaja u životu predsjednika gdje se neke stvari dešavaju pred kamerama. Verovatno manji deo van kamera, ali ovo je svakako poniženje o kojem sam govorio. Ovo nije pristojno društvo. Ovo je institucija gdje se pojedinac osjeća, u slučaju žena koja je pretrpela nasilje, kao ponižena od strane, u ovom konkretnom slučaju, institucije. Institucija je ogromna, moćna, sve zna, sve razume, ima sve informacije. A građanin, građanka je ispred te institucije potpuno bespomoćna. Mm-hmm. To mi je glavni utisak. Ajmo sad da ostanemo na ovom krugu, pa ćemo onda drugi. Katarina, šta je vaš najjači utisak? Ja ću da se odaljem malo. Ja ću da dođem do broja 5 majko rođena. S obzirom da se odnosi na Rio Tinto zapravo, na čitav taj projekat, gde ja imam svoje mišljenje i svoj stav i apsolutno ću reći ne Rio Tinto. Ne bih previše komentarisala, ali apsolutno sam protiv tog projekta. Dobro, i sad kad to povežemo sa ovim što ste pomenuli u prvom delu, dakle o Valjevu gde ljudi ne dišu i gde je najzagađeniji vazduh, i sad sa Rio Tintom, gde se iz početka vodi cela kampanja koja je, evo, Igor je upotrebio tu reč ponižavajuće, gde se zapravo ljudi iz početka ponižavaju sa tom porukom platit će biti 1.000 evra. Ništa nam neće značiti plata ni od 5.000 evra ako ne bude imao ko da živi tu. Iz Valjeva se odlazi. Ja želim da Valjevo živi isto tako, mislim, i za Loznicu, Šabaci. Rio Tinto je projektom vrlo blizu Valjeva, ali nije daleko ni od Beograda. U svakom smislu te reči. Ja nisam ekspert iz te oblasti, ali ono što sam ja do sada od informacija čula, upoznala se, apsolutno sam protiv toga. Mislim da ta površina zapravo može da se iskoristi mnogo efikasnije u recimo poljoprivredne svrhe i da prosto i od toga može da se živi. Neće mnogo značiti ni plata, niti ćemo mnogo od toga videti ako ne bude imao ko tu da živi. Ni deca iz predloga 1-2, ni mi odrasli koji smo već tu gde jesmo. Tako da to je moj najjači utisak za večeras.
Ivan, najjači utisak? Pa ovo je nominalno 6 utisaka, ali suštinski ovo je jedan prilog i jedan utisak i to se ponavlja iz nedelje u nedelju, nažalost. Pa definitivno to je utisak pod brojem 1, zato što je to probijanje dna u prošloj sedmici. I ta sposobnost i veština eksploatacije ljudskih sudbina i ljudskih nesreća u ubiranje političkih poena na jedan vrlo sofisticiran način, agresivan, koje možemo da izvozimo u svijet kao patent. Sjetite se, a verujem da ne znate odgovor na pitanje, a pitaću vas, ko je ubio Ranka Panića? Znači, nismo mogli da živimo od pitanja ko je ubio Ranka Panića. Došlo se na vlast, osvojila se vlast 2012. godine s pitanjem ko je ubio Ranka Panića. Pa smo znali za majku Smilju, pa za celu porodicu Panić, a onda je Milorad Veljović, direktor policije, postao Vučićev savjetnik, a tadašnji ministar Ivica Dačić mu je postao koalicioni partner. Da li je njih dvojicu pitao ko je ubio Ranka Panića, a mi smo danas u 24. godini i odgovor na to pitanje ne znam. Kod priloga broj 1 je jako važno odsustvo, da prepoznamo i spoznamo odsustvo ljudi sa integritetom. Jer da je Rodoljub Šabić na funkciji poverenika koji štiti podatke o ličnosti, ja verujem da bi već narednog dana najavio inspekcijski nadzor i izvršio nadzor nad zloupotrebom zakona o zaštiti podataka o ličnosti i poneo adekvatne prijave. Jer predsjednik Republike ne može imati uvid u ovu vrstu naročito osjetljivih podataka zaštićenih zakonom. A Katarina je zbog toga bila pritvorena, a on je na funkciji. I ako dozvolite, imam jedan utisak van ove liste. Evo, dozvolit ću vam, pa ćemo... To je teško stanje u advokaturi i slom advokature kao profesije. Jer ako primetite, nisu se advokati u većoj meri oglasili na izbornu krađu. Nisu se advokatske komore oglasile ni saopštenjem, ni podrškom, ni protestom, ni konkretnom akcijom. Dakle, i advokatura se miri sa onim što se dogodilo 17. decembra u Srbiji. A ja sam jutros do 3 sata bio u Osnovnom sudu u Novom Sadu. Moj kolega je Čedomir Kokanović uhapšen. Njemu je određen pritvor od 30 dana zbog 2 stikera i jedne pesmice na Twitteru. Da ne ulazimo sad u sam predmet, ali taj primjer ilustruje zloupotrebu pritvora. Jednog advokata pritvarate i tvrdite da samo efektivnim pritvorom u pritvorskoj jedinici možete da postignete svrhu, a ne nanogicu. Ta isti čovjek je prošle godine u ovo vrijeme uhapšen, 30 dana imao nanogicu, posle 3 mjeseca Vrhovni kasacioni sud je rekao da je to hapšenje nezakonito jer je bilo po privatnoj krivičnoj tužbi. Ali to više nikoga ne interesuje. Dakle, advokatura nema moć da zaštiti samu sebe, a mi treba da pružimo delotvornu pravnu pomoć vama, novinarima, policiji, građanima, organizacijama civilnog društva. Pa kako ćemo to da uradimo? Ko nama može da veruje? Pa ljudi će reći, vi ste nesposobni. E pa, pošto sam danas dobila mail i dobila sam saopštenje advokata Vladimira Beljanskog, koji je, videvši najavu ko će večeras biti gost, očigledno s razlogom poverovao i pomislio... Pošao od pretpostavke da ću zloupotrebiti poziciju branioca Kokanovića. Ne, niko nije rekao da ćete zloupotrebiti, nego da ćete to govoriti. Tako da ja se tim slučajem nisam bavio, ali svakako sam dobila ovaj mail koji ne mogu da kažem da nije ostavio vrlo značajan utisak na mene. Dakle, vi govorite da je advokat Kokanović izradio 2 stikera i jednu pesmicu. Ta pesmica, ja je neću citirati, ali teško da bi se to moglo baš nazvati pesmicom. Dobro. Ali evo sad šta kaže advokat Beljanski povodom izjava pojedinih advokata u pojedinim medijima, da je advokat tada dobro. Određen pritvor jer mu se na teret stavlja to što je objavljivao stikere na advokatskim Viber grupama i pisao pesmice na Twitteru. Želim da podsjetim da mi nisu pisali pesmice, već su mi pretili da će mi zapaliti automobil, što se i desilo, i da će me streljati. Podsjećam javnost da mi je tokom noći zapaljen automobil ispred moje porodične kuće u Novom Sadu, a neposredni izvršioci koje ne poznam, niti sam ikada čuo za njih, su uhapšeni i nalaze se u pritvoru.
Pre paljenja mog automobila je Čedomir Kokanović na društvenim mrežama objavio fotografiju mog automobila na kojoj se vide i registarske oznake i napravio montažu da je auto zapaljen i da gori. Pa nije baš neka poezija. U martu prošle godine auto nakon požara objavio fotografiju izgorelog automobila i napisao da kolege nisu zadovoljni i da treba da bude i krvi. Takođe objavio je da me treba vezati ispred suda i bičevati, da ulicom s utiskom u koje se nalazi sud treba da poteče krv kao i niz drugih još gorih i vulgarnijih pretnji. Prije automobila, u plamenu koji sam pozajmio od prijatelja i koji vozim odnedavno, ispod fotomontaže zapaljenog automobila je napisao idemo dalje. Iz ovoga mogu da zaključim da me Kokanović pratio, fotografisao i nastavi otvoreno da preti. I ovo sada traje, koliko razumem, advokat Beljanski je ovo poslao i medijima i verujem da ljudi mogu u celini da pročitaju. Evo, čak kaže i ovo, možda treba dodati da se Kokanović pojavio i kao branilac okrivljenih za paljenje mog automobila, a da advokat koji sada njega brani, brani i neposredni izvršioce paljenja. Jeste to vi? Jeste, to mi je posao. Dobro. A znate zbog čega? Okej, ali ja ne vidim u ovome ništa duhovito. Nisu mogli da nađu advokata u Novom Sadu koji će ih braniti, znate. Pa su me porodice kontaktirale. To je još jedan od problema i stanja lošeg advokaturi. A šta je? Da vi ne možete da nađete branioca u Novom Sadu. Jer vi u ovome ne vidite ništa što jeste pretnja oko koje bi se neko zabrinuo. Vidite, čoveče, ti mi pišeš da ćeš mi zapaliti auto, pa mi zapale auto, pa mi ti govoriš da bi trebalo se zapali još malo i to se naziva pesmica. Kolega Kokanović izneo odbranu sinoć. On nije negirao to što je opisao, što je navedeno, ali on izneo kontekst u kome se to dešavalo. To je bio njegov odgovor na medijske napade Vladimira Beljanskog i ta njihova polemika traje godinama, jer je Beljanski njega označio kao lice koje direktno dovodi u vezu sa paljenjem, iako ne da Kokanoviću ne bi palo na pamet da naruči nečije paljenje, nego složit ćete se, to je potpuno ovo. Dobro, sad ajmo da poštujemo sad stvari, postupak je u toku, je tako? Ali suština je da ovo nije slučaj. Prosto je bilo važno da kad vi govorite ovo, da uputimo javnosti u ovo. Ovo nije i ne može biti pritvorski predmet, to je suština. Da je neko doneo odluku da utamniči advokata 30 dana zbog nečega gde nisu ispunjeni uslovi za pritvor. Čovjek ipak ne zamišlja, kao što ne zamišlja da policajac šalje preteće poruke, tako ne zamišlja ni da advokat piše poeziju zapalit ću ti auto i streljat ću. I zbog toga će biti 30 dana u pritvoru? Ne znam. Znate šta, mi imamo svašta u advokaturi. Pa mi imamo ljude koji su komentarisali Jovanjicu i Andreja Vučića u nekim emisijama, pa su nakon toga se sastali sa Milošem Vučevićem i dobili ugovore i paušale javnih preduzeća u Novom Sadu. I to je problem srpske advokature, gde imate jedne stavove dok ne dobijete naprednjačka javna preduzeća, a kad ih dobijete i kad uzmete apanažu, onda više ne pominjete ni Jovanjicu ni Andreja Vučića. I to je problem naše SNAF-a. Dobro. Pomenula je Katarina kao svoj utisak Rio Tinto. I to se pojavilo u javnosti. Ja nisam bila sigurna da li ima smisla to povezivati, ali evo sad ćete mi vi pomoći. Dakle, da li je ovo sada ubrzano vraćanje na dnevni red priča o Rio Tintu, da li bi to moglo da bude ta poslednja odbrana Aleksandra Vučića, dakle kako da ostane u milosti svojih zapadnih prijatelja i da se zapravo ova izborna krađa stavi kao, ili izborna prevara, ja se izvinjavam, kao nešto što se može oprostiti? Interesantno je da se pojavljuje priča o Rio Tintu sada i da se praktično pojavljuje u trenutku kada veliki deo evropskih vlada, država članica Evropske unije, izražava veliku skepsu povodom rezultata izbora. Neki su se javno oglasili, kao što su to Nemci, neki su se pitaju kako će to izgledati kada dobiju konačan izveštaj OEBS-a, ali postoji jedna rezerva, naročito, ja bih rekao, u Evropi. Čuli smo i evropske poslanike koji su bili ovde u posmatračkoj misiji. I odjednom se pojavila priča o Rio Tintu. Ja bih rekao da je Rio Tinto možda poslednji adut iz rukava koji u stvari na taj način legitimizuje obećanu investiciju. Rio Tinto je jedna moćna kompanija
koja, pored onog što građani Srbije znaju o njoj, ima praktično organizacije, lobby grupe na svim nivoima vlasti u Evropi i Americi i oni praktično mogu da zakucaju na sva vrata. Njihov interes je ponekad interes nekih zemalja. I zbog toga se traži neki način na koji će taj adut da se poveže opet sa, po znacima navoda, prozapadnom politikom predsjednika i da se ipak stavi po strani cela izborna prevara, manipulacija i tako dalje. Da li će se to dogoditi, ne znam, ali je činjenica da se sad ponovo aktualizuje ta tema, u stvari vjerovatno indikativna pre svega za Evropu. Mislim, više nego za Ameriku. E sad, šta je vaš utisak? Da li naše društvo, naša javnost, da li ima više kapaciteta da odbrani svoje glasove i izborni rezultat ili da se odupre ideji o Rio Tintu? Je li nešto od toga jače ili smo jednako već potpuno obeshrabreni načinom ignorisanja i nasilja kojom vlast sprovodi što god im pada na pamet, pa da li je to izborno preseljenje ili Rio Tinto ili bilo šta? Šta je vaš utisak? Može li Rio Tinto iz početka biti ta tema na kojoj će ljudi da kažu nije bitno ko je za koga, ne zanima nas i to, idemo na ulicu i ulica je izgleda naša jedina institucija? Mislim da su građani Srbije pokazali izuzetan senzibilitet prema pre svega javnom dobru u poslednjih nekoliko godina, da brane javno dobro. Ne toliko pojedinačni interes koliko neki kolektivitet, kao što je recimo zaštita životne sredine, kao što je bespravno oduzimanje imovine, kao što je borba protiv borba protiv malih hidroelektrana, zaštita reke i tako dalje. To je nešto novo, nismo imali ranije tako nešto. Čitava generacija novih organizacija civilnog društva koje se bave time se rodilo, tako da ja mislim da je to nešto što pokazuje ipak da, kako bih rekao, da esencija nije uništena, da postoji jedna doza osjećaja za javni interes koja je i dalje prisutna, ali to u stvari govori o tezi da su građani i dalje otporni i da imaju određen stepen otpornosti prema u stvari vlastima i da se batrgaju. Katarina, ostali smo ili vi nama ili ja vama dužna za pitanje šta je utisak van liste? Utisak van liste, s obzirom da se večeras završava nedelja, Evropska nedelja prevencije borbe protiv raka grlića materice, htjela sam da dam svoju podršku svim ljudima, ženama koji se bore protiv te opake bolesti. Jedno veliko srce za jednu posebnu ženu u mom životu koja se upravo bori protiv kancera. I da pozovem sve žene, ako pričamo o grliću materice, da idu na preventivne preglede i sve nas da negde pozovem da se na vreme pregledamo. Jer će značiti svima. Imate punu podršku moju, svakog od nas ko sedi ovdje u studiju i tamo gledamo u pravcu jedne dragocene žene. I ja sam sad htjela nešto još da pitam, ali stvari mi je nekako potpuno bez veze posle ovoga. I hajmo da ostane to, ajde da uradimo i nešto važno, važnije od svega što govorimo i hajde da idemo na preglede i hajde da uradimo sve za prevenciju i hajde da dignemo svoje glasove da bi nas bilo više hrabrih i spremnih da promene ovo sve što nam se ne dopada, a o čemu govorimo evo već 30 godina. Mnogo vam hvala što ste bili večeras. Najjači utisak protekle nedelje je predlog broj 1 koji
koji se uklapa i u ovaj kraj. Twitter je rekao da je najjači utisak predlog broj 2. Svako dobro, mnogo zdravlja i vidimo se za 7 dana. Ja moram da budem iskren iz onoga što sam video. Video sam da su sve babice bile veoma fair. I da su sve... Jeste, ja sam upravo... I u najvećem, da... najvećem delu potvrdila je ono što ste... Ono što ste vi govorili. Čudno je zato što taj lekar inače mnogo porođuje dobrih stvari u ovom životu i baš mi je i žao i teško, ali posebno mi je žao deteta i žao mi što je to Danijela vama, vama prvo, prvo dete trebamo da bude. Čuo sam o svim problemima, dakle, od socijalnog do svega drugog, tako da ćemo taj jedan deo kao država svakako gledati da pomognemo i još neke sitnice da učinimo, ali